14-godišnja Natalija od cerebralne paralize boluje od rođenja. Ne govori, ne hoda, ima probleme sa disanjem, a porodica sve nade polaže u novu terapiju koju lekari preporučuju. Primala je ona od rođenja sve što smo čuli i što su nam lekari preporučili. I ima poboljšanja, ali nije to neko veliko poboljšanje. Bolest male Natalije zahteva celodnevnu brigu svih članova porodice, a brat Đorđe poklanja joj najviše pažnje. Moja najveća želja je da moja sestra prohodi i da potom da priča. Terapijom koju preporučuju moskovski lekari, govori motorika ove devojčice, mogli bi da se poboljšaju, ali njena porodica nema stalne izvore prihoda. Niko ne radi, ni ja, ni žena. Ja beram drva, idemo na selo, radimo. Letnji raspust, uvek provedemo u selo. Beramo drva, to je to. Akcija prikupljanja novca za Natalino lečenje, koju je organizovao Centar za socijalni rad u Svrljigu, trajala je dve nedelje i završena je priredbom u Svrljiškom kulturnom centru. Humanost može da pokrene, samo je znači, dovoljno da svako da u lancu svoj mali ovaj doprinos, da se održi jedna ovakva akcija. Svuda ćemo pomoći gde možemo, drage volje, i voljelo bi da manje ima ovakvih slučajeva da pomažemo. Dve terapije koje traju po 3 meseca samo su početak u lečenju Natalije Ristića. Za nastavak biće potrebno još novca.